Sa namerom da se ozbiljno bavi turizmom, Miodrag Jevtić je 2010. na svom placu sagradio ugostiteljski objekat, ali od tada ima problema sa vodosnabdevanjem. Bukvalno su mi puštali u nedelju dana par sati. Odlučio sam se da krenem u rešavanje problema dugoročnije. Tako što sam se obratio Ministarstvu životne sredine i prostornog planiranja za dobijanje dozvole za izradu bunara na svojoj parceli, tačnije takozvane bušotine. Po dobijanju svih neophodnih dozvola angažovao je firmu sa licencom i bušenje je počelo. Za sada ni na 130 metara nema vode. To ne brine vlasnika, ali brine sve u okruženju, posebno rukovodstvo i zaposlene u specijalnoj bolnici, koji smatraju da će se ovim iskopavanjem doći do termalnih voda. Ovim bušenjem i ovom bušotinom ugrožava se goli opstanak ove banje, da trenutno Ribarska banja, što se tiče ovih geotermalnih voda, na koje ima eksploatacijono pravo i pravo istraživanja na području od 8 km, a gospodin se nalazi baš u žiži, u centru tog našeg eksploatacijonog prava, ima 25,5 litara u sekundi samo. Potrebe Ribarske banje su mnogo veće, snalazimo se kako znamo i umemo, i ja ne sporim njegovo pravo, ali nek ide dole u Đunis, to je van našeg eksploatacijonog prava, pa nek istražuje koliko god hoće. Onog momenta kad on nabuši, a ima šansi da nabuši tamo vodu, nivo u ovim bunarima, pritisak pada, nivo se obara, pošto je ono na nižoj koti, nivo se obara i onda je automatski ugrožena funkcija banje. U banji smatraju da je neophodno što hitnije obustaviti dalja bušenja i zato su alarmirali sve nadležne institucije i pojedince. Preko 500 zaposlenih i meštana ribara potpisalo je peticiju za hitan prekid započetih radova. Miodrag Jevtić nema nameru da odustane od započetog posla, jer sve radi po zakonu. Ako naiđe na termalno mineralnu vodu, kaže, neće propustiti priliku da od ministarstva zatraži i dozvolu za